Pa subjektivno bih rekla, normalno, jel, ukažite poverenje sindikata trgovine, nemojte nam zatvoriti vrata kad dođemo, pružite nam šancu, pa ako vas izneverimo, onda ćemo pričati, jel, o posljedicama. Međutim, kao osoba bi tim ljudima poručila, nije bitno uopšte hoće li biti član sindikata ili neće, to je najmanje važno. Ono što je snaga sindikata jeste to zajedništvo. Znači, ja bi stvarno voljela da u tim objektima, u tim, bez obzira da se radi o velikim radnjama, o malim, faktički trgovačkim ovim objektima, kad bi ljudi stali jedni od drugih. Nažalost, jako je prisutno to da su upravo ljudi zbog toga što su toliko egzistencijalno prisiljeni biti fokusirani na to svakodnevno, jel, svoj život i rad, jako često okreću jednim drugima leđa, jako često jednim drugim podmeću noge na radnom mjestu, jer misle da samo neuspjeh drugog znači moj lični uspjeh. Znači, ono što bi volao da vidim u trgovini je malo više te solidarnosti, bez obzira hoće li biti članovi sindikata, bez obzira šta, hoće li napraviti nešto, ako ništa da podrže jedne druge. Jer evo, kad je reč konkretno o mobingu, samo 38% ljudi je spremno da svjedoči o situaciji mobinga koja se desila kolegi. Znači, to je poražavajuće. Sa druge strane, kad je reč o kupcima, i mi smo dosta puta apelirali, kupci jako mogu puno da naprave za nekako da uljepšaju jedan normalan dan jednom trgovcu. Prije svega, naravno da ne pravi štetu u objektima, jer konačno se tu štetu će pratiti taj trgovac. Onda, vrlo često su trgovci najslabija karika. Znači, ona prodavačica u Granapu gdje se namirujete svaki dan kad idete s posla je najčešće ona na kojoj se ispolji samo onaj bijes koji sam ja imala na svom radnom mjestu tokom dana. Pa eto, tu malo više ljubaznosti. Ljudi su zaista jako skromni. Trgovci su inače po prirodi ljudi koji su otvoreni jer ne bi se bavili tim poslom. I skromni, tako da taj neki osmijeh, taj pristup puno znači tim ljudima.